gore visoko do neba. Da vidimo rukice gore za nagradu Božju, andijamo! Ovoga puta, ovoga puta, ovoj kombinacije, jedna drati, složi... I da vidimo ko će se ovoga puta družiti, idemo brzo! Mi kažemo može u nas izvolite. I naravno idemo tako mi mesti i polazimo može izvolite. Mi naravno čekamo par kandidata i izvolite. Žetoni od mene na kartu napravljeni, idemo da se vozimo, dobra zabava, sedajte, upadajte i polazimo, idemo! Pa će da vidimo, pa će da vidimo.